Gospodine predsjedniče, ono što znamo, to je da je u proteklom periodu bilo dosta opstrukcija, da ste teško mogli da radite i da ste bili prinuđeni da zatražite da određene članove opštinskog veća smenite kako bi, da tako kažem, omogućili dalji rad. Danas je održana da li jedna od presudnih, mnogih presudnih sednica Skupštine opštine, na kojoj je petorica članova veća smenjeno, izabrali ste na vaš predlog novu petoricu. Šta ovo znači za rad lokalne samouprave? Pa sad na početku da kažem da jedna agonija koja traje već preko 3 mjeseca, 4 mjeseca, evo upravo je razrešena na ovoj sednici Skupštine. Žao mi je što prethodna koalicija nije mogla da opstane i pored velike nade koju sam ja gajio prema toj koaliciji, mislio sam da ćemo zajednički mnogi stvari odradimo, ali pokazalo se da sam pogrešio i da jednostavno Babušnica i dalje ima onaj problem koji ima zbog određenih ljudi. Ali definitivno svi ovi problemi pokazuju da se radi samo lično o ljudima i o nekim njihovim ličnim sujetama i problemima koje oni pokušavaju da kroz ovakve negativne stvari, raznim podmetanjima i pokušajem rušenja lokalne vlasti da bi dobili eto tu neke po meni jako sitne interese. Mislim da ćemo najzad posle ove sednice Skupštine bar do kraja ovog mandata raditi timski i jednostavno sve ono što je zakočeno i što je zastalo u toku leta sad iskoristiti ovo lepo vreme da možemo da nastavimo i da realizujemo sve neke projekte do kraja godine. Iz ličnog profesionalnog iskustva u saradnji sa vama, prosto sam osetio u posljednjih meseci da vam je teško i da razgovaramo i da razmišljate o nekim stvarima jer ste bili, tako kažem, ili su vam bile vezane ruke. Mnogo toga stoji i čeka. Jako je teško, upravo zbog samog ovog izbornog zakona i cijela ove koalicije, tu je mi nekih ličnih prijatelja koji su krenuli protiv mene, što mi je dodatno, znači, otežavalo cijelu ovu priču. Morao sam mnoge stvari da prevaziđem, da se odreknem nekih stvari, a opet zarad nekih, da kažem, opštih interesa, kako bi ova sredina najzad morala da krene napred. Tako da definitivno neki ljudi koji godinama koče stvar, ponašaju se tako kako se ponašaju, mislim da im se sad polako na tu celu priču stavlja tačka, a mi, da kažem, mlađe ekipe moramo da krenemo napred i da sve ono što je zaostalo više decenijski, kada je u pitanju Babušnica, da se najzad razreši i da krenemo puno parom napred. E, tu ću vas zamoliti da prvih nekoliko aktivnosti za koje smatrate da su veoma bitne, da ih pomenemo. Pa jako je bitno, evo, za osnovno mi je, znači, sama organizacija, početak izgradnje samog centra grada, znači, znamo da je vrednost projekta preko 20 miliona, ugovori su potpisani, samo se čeka na par sitnica koje treba da se razreše. To je samo jedna priča koja je vredna, mislim da je vrednost ugovora sad koji je potpisan negde oko 16 miliona. I niz drugih sad u trenutku ne mogu da se setim. Zaostala nam je sportska hala, onda mnoga infrastruktura, znači, koja je započeta, a stalo se upravo zbog te neke političke krize koja, Boga mi, traje preko sada. A zašto? Oni su tokom rada već obstruirali, nisu dolazili, nisu želeli da se o tome razgovara. Šta je bio suštinski problem? Pa suštinski problem su, je najverovatnije su neke lične ambicije i neke lične potrebe, o kojem ja sad ne bih govorio. Ali glavni je problem da sama ta obstrukcija i neprekidno upravljanje te neke druge većine koja je trebala da rezultira mojom smenom i smenom predsjednika Skupštine i dolaskom nekih drugih ljudi, najnegativnije je to što su ti razlozi jako lični i nisu korektni. To je najviše mene pogodilo kao čoveka i zbog toga sam, evo, Boga mi, celog leta bio u nekom čudnom, da kažem, stadijumu, ali dobro, hvala Bogu, evo, polako se razrešava i mislim da je. Da li je tačno to da se u nekim trenucima čule informacije u Babušnici da su u stvari oni pripremali i vašu smenu i smenu ove vlasti? Da, oni su pripremali od prvog dana moju smenu. Kasnije, pošto je predsednik Skupštine stao uz mene, onda normalno je da je u tom paketu pojavi se i on za smenu. Što je po meni stvarno objašnjivo, jer ipak smo mi pre toga bili tim, mnogi stvari smo i zajednički započeli, ne mogu da kažem da nismo, ali na kraju je to desilo se to što se desilo. Malo pre ste čestitali novim većnicima i rekli da ćete već veoma brzo zakazati prvu sednicu opštinskog veća. Da, jako puno zbog neefikasnosti opštinskog veća, mnoge stvari su se nagomilale, mnoge stvari su stale, tako da nemamo vremena da čekamo, maltene, bukvalno već sutra ću sa svojim sekretarom pripremiti novo opštinsko veće i mnoge tačke će već biti na redu. Čuo sam da vas čeka i rebalans i još mnogo toga. Kako da ne, jedna od gorućih tačaka je i rebalans budžeta.
ja vam čestitam na istrajnosti, odnosno čestitam novoj vladi opštinskoj, nadajući se da će ono što ste želeli da radite biti završeno. Ništa, mogu se zahvalim i samo da se nadam da će najzad i Babušnica posle svih onih turbulencija najzad da se smiri i da jednostavno ljudi sa puno razuma uđu u politiku i da jednostavno odgovorno se ponašaju prema svojim biračima i građanima, odnosno prema cele Babušnice.